Magazin na prvom. Radio Beograd, 10:12 i kao što sam najavila, govorimo o sudskim sporovima male vrednosti. Naš gost, predsednik Upravnog odbora Foruma sudija Srbije, Nebojša Đuričić, dobar dan i hvala vam što ste ovde. Dobar dan vama i vašim slušalcima. Ja sam rekla da povod jesu predložene izmene pravilnika i zakona sa kojima je izašao Forum sudija Srbije nakon istraživanja i projekta koji ste radili uz podršku USAID-a i govorit ćemo o tome danas, ali ajde da objasnimo, možda ima onih kojima nije dovoljno jasan ovaj pojam. Dakle, šta se podrazumeva pod sporovima male vrednosti? Sporovi male vrednosti su svi oni sporovi gde se potražuje neki novčani iznos ili se potražuju neke pokretne stvari čija vrednost ne prelazi 3000 evra u dinarskoj protivvrednosti na dan podnošenja tužbe. Dakle, to ne mogu biti sporovi koji se odnose na nepokretnosti, niti radni sporovi. Najčešće su to slučajevi, dakle, određenih dugova, gde građani jedni drugima duguju na određeni novčani iznos ili im to podražuju određena komunalna preduzeća. Dakle, to je kada je novčane iznosi su u pitanju, a sa druge strane to mogu biti i sporovi kada neko traži neku pokretnu stvar, neko nekome proda kola, pa stvar ima nedostataka, vrednost ne prelazi 3000 evra. Eto, otprilike to je ono što se smatra u sporovima male vrednosti. I to je ono što mi često u praksi, kada neko od nas dođe u tu situaciju, nam kažu, ma daj, deće, što će da ti traje, i sudski troškovi će ti izaći možda više nego ono što ćeš na kraju dobiti i vući ćete se mesecima i godinama. I je li zaključak i vaše analize tu negde? Jeste, dakle, ono što trebaju građani da imaju u vidu jeste da smo utvrdili da u velikom broju predmeta, dakle, ako uzmemo vrednost predmeta spora do 5000 dinara, tu u 72% slučajeva troškovi spora pređu vrednost samog predmeta spora. Dakle, ono što treba da građani da imaju u vidu jeste u situacijama kada angažujete punomoćnika advokata, sastav tužbe vam je 6000 dinara, zastupanje na jednom održanom ročištu to je 7500 dinara, kad platite sudske takse koje su, na primjer, do 10000 dinara, svega 1900 dinara za tužbu i presudu, koje opet, naravno, progresivno rastu, vi dođete do određenog novčanog iznosa koji ćete sigurno platiti ukoliko, dakle, i to suđenje bude trajalo samo jedno ročište, dakle, vi ćete platiti oko nekih 25.000 dinara. Ono što smo uočili, dakle, tokom istraživanja kao problem jeste da se svega u 5% slučajeva ti predmeti okončaju u tom jednom ročištu. Bez ročišta, dakle, to je nešto što zakon dozvoljava. U oko 20% slučajeva ono se završi samo na jednom ročištu. Odnosno u 51% slučajeva to bude dva i više ročišta. Dakle, prosto svako to sledeće ročište je 7500 dinara ukoliko strane zastupaju advokati. Naravno, ono što se ne uzme neki put u obzir jeste da prosto strana koja izgubi u sporu, ona je dužna da naknadi suprotnoj strani troškove, ali prosto ta strana suštinski ima duple troškove. Dakle, ona će da plati troškove svog advokata i platit će troškove suprotnoj strani. Dakle, prosto zaključak našeg istraživanja jeste da su ovi postupci skupi i prosto da moramo nešto učiniti da oni budu mnogo, mnogo brži i efikasniji. Naravno, opet ono što trebaju da imaju u vidu naši građani jeste i činjenica da kad se nešto završi na dva ročišta, imajući u vidu opterećenost sudija sa velikim brojem predmeta, dakle, i mogućnost da sudija prosto samo svaki drugi dan bude u sudnici i sudi, i imate situaciju, dakle, da sudije u tim opterećenim sudovima zakazuju ročište na 4-5 meseci. Dakle, vi ćete prosto, između dva ročišta će vam proći to vreme, dakle, za okončanje jednog postupka će vam trebati dosta vremena. Tako da, prosto, nisu vam sve samo troškovi materijalni, već i prosto neko vreme koje vi čekate da se postupak okonča. I često se negde izgubio i onaj početni smisao šta je želo da se dobije, jel, tim sporom. Dakle, prosto vreme, vreme dok vi sačekate taj prvostepeni postupak, drugostepeni postupak, postupak izvršenja, prosto, kažem, nije sve u tom materijalnom, već jednostavno i vreme koje se potroši čekajući da se postupak ukonča. Vi ste ovde analizirali nekoliko sudova i sad vidim da, recimo, u Kragujevcu čak 85% među tim parničnim sporovima, je li tako? Jesam se dobro izrazila, su ovi sporovi male vrednosti. Dakle, ono što je
prvi nama problem bio za sprovođenje ove analize jeste taj da se ovi predmeti nigde ne evidentiraju. Dakle, vi u skladu sa sudskim poslovnikom nigde na koricama predmeta nemate oznaku da je to spor male vrednosti. Samim tim, u programu koji, u elektronskom programu, dakle upisniku koji postoji, dakle da se svi predmeti upisuju i prate, takođe ne postoji mogućnost elektronskog praćenja ovih predmeta. Dakle, prosto svi ti predmeti se evidentiraju kao dug, kao utvrđenje ili kao neka činidba. I prosto problem je da vi ove predmete uopšte i utvrdite njihov, pre svega, sam broj. Nama je ideja bila, dakle, da početna neka pretpostavka je bila da je to oko trećine. Međutim, mi smo tokom istraživanja koje smo sproveli u Osnovnom sudu u Novom Sadu, Kragujevcu, Nišu, Novom Pazaru, Prvom i Drugom Osnovnom sudu u Beogradu, izdvojili četiri sudije, dakle četiri veća, i u martu, prošle godine, dan 1. marta, utvrdili koliko su oni opterećeni sa tim predmetima sporova male vrednosti. Dakle, i to su ti neki procenti koji u proseku prevazi, dakle, ako se uzmu svih šest sudova, to je preko 50%. Dakle, nama je prva ideja jeste i predlog da se prosto izmeni sudski poslovnik i da se taj program, softver, znači za automatsko vođenje predmeta, izmeni kako bi mi mogli da dobijemo tačnu statistički prikaz koliko je tih sporova male vrednosti u svim sudovima u Republici Srbiji. Dakle, istraživanje, iako je možda bilo na manjem uzorku, ali je jasno pokazalo da je broj tih predmeta znatno veći od onoga što smo mislili. I što ste još predložili, dakle? Dakle, što se tiče tog nekog, kažem, kratkoročno ideja, dakle, da se izmeni samo taj softver za praćenje predmeta kako bi mogli ovi predmeti da budu bolje evidentirani i statistički obrađivani. S druge strane, predložili smo same izmene zakona o parničnom postupku, a i također predložili smo kratkoročne, imamo određene ideje šta bi moglo da se uradi bez izmene samog zakona. Dakle, pomenuo sam malo pre da zakon o parničnom postupku dozvoljava mogućnost da sudovi donose presude u nekim situacijama i van ročišta. Dakle, smatramo da ta odredba zakona se nedovoljno primenjuje. Nailazimo na različito tumačenje viših sudova koji odlučuju o žalbama u tim situacijama, u tim sporovima, te nam je ideja na neki način da uspostavimo bolju saradnju između osnovnih i viših sudova i viših sudova međusobno, kako bi ujednačili postupanje, kako bi praksa sudska bila ujednačena. Dakle, naša tema su bili sporovi male vrednosti, ali prosto svakako ta bolja komunikacija će doprineti da imati mnogo šire efekte. Dakle, prosto da vidimo mi u toj nekom razgovoru kako možemo kroz praksu da povećamo broj predmeta i pod kojim uslovima, dakle, da se presude donose van ročišta. Naravno, tu efikasnost ni na koji način ne sme da ugrozi pravnu sigurnost. Dakle, prosto to je nešto što moramo voditi računa da nijedan građanin zbog efikasnosti i brzine ne bude oštećen. Ali prosto, kažem, svesni smo situacije da postoje predmeti u kojima jednostavno se strankama može omogućiti da oni iznesu svoje navode i pisanim putem i jednostavno na taj način da ne održavamo ročište, dakle, kažem, onda direktno smanjujemo troškove, a s druge strane prosto i možemo ubrzati postupak. Dakle, prosto to su neki pravci našeg razmišljenja. I šta će se desiti dalje? Vi ste izašli s predlozima, predložili ste, očekujete li zaista da će doći do nekih promjena i ubrzanja? Dakle, ono što je trenutno, dakle, Ministarstvo pravde je, nezavisno od ovoga, dakle, pre, čini se, godinu i po dana, formiralo radnu grupu za izradu nacrta izmena zakona o parničnom postupku. Dakle, mi smo radnoj grupi dostavili našu analizu i naše predloge. I mi se nadamo da će veća pažnja biti posvećena sporovima male vrednosti. Dakle, iako smo mi izašli sa nekim našim idejama šta se tu može da se uradi, dakle, s jedne strane, ovo što sam rekao, da se poveća mogućnost donošenja presuda van ročišta, da sudovi pod lakšim uslovima izdaju platne naloge, dakle, to opet ono što sada zakon poznaje, ali prosto i te uslove da na neki način učinimo da oni u većem broju slučajeva mogu da se izdaju platni nalozi, da se veći akcenat stavi na pisane dokaze, dakle, da sudije
mogu da određuju koji će dokazi biti izvedeni ili čak da izvedu dokaze van ročišta, na primjer da angažuju veštaka ili već da se sve te neke pripremne radnje urade pre održavanja ročišta, pa to da bude jedno ročište. Dakle, zakon i sad kaže da će se po pravilu završiti na jednom ročištu, ali vi suštinski u velikom broju predmeta vi to ne možete da uradite na jednom ročištu. Te nam je ideja, dakle, se akcenat stavi u taj deo prosto da se zakon u tom pravcu izmeni. Dakle, mi bi želeli, dakle, naša ideja jeste da prosto sporove male vrednosti nametnemo kao temu za razmišljenje, izašli smo sa analizom, izašli smo sa predlozima, ali prosto bit ćemo zadovoljni ukoliko jednostavno u novom zakonu, odnosno u izmenama zakona, mnogo veći prostor se posveti ovom pitanju, nezavisno od toga, dakle, da li se naše ideje prihvati ili ne, jer mislimo da ovo pitanje zavređuje mnogo veću pažnju nego što je do sada njemu posvećeno. Tako da, eto, moj odgovor je kratko, očekujemo, dakle, da radna grupa Ministarstva pravde uzme u razmatranje te naše predloge, pa ćemo, dakle, eto, prosto kroz javne rasprave i diskusiju doći do toga šta treba izmeniti i na koji način. Hvala vam, pa ćemo mi to pratiti i onda ćemo se, nadam se, vidjeti u nekom trenutku ponovo da vidimo dok li je stiglo. Predsjednik Upravnog odbora Foruma sudija Srbije, Nebojša Đuričić, bio je gost Radio Beograda 1 danas 10:23.